da im pripada. Loše je to što se malo ljudi odaziva na proteste. Mislim da ako želimo da se nešto promijeni, treba se puno više ljudi odazvati. I možda loše to što su loše postavljeni ciljevi tih protesta. Možda se nešto konkretnije treba tražiti da bi se možda moglo nešto ostvariti. Pa ja sam protiv. Mislim da su to jedno nacionalni protesti i jako se protivim tome što se održavaju pred ovom školom i ometaju nastavu. To je stvarno katastrofalno, ali to je naša slika. Mislim da im treba odobriti neki prostor gdje neće nikom smetat, pa nek pričaju šta god hoće. Mislim, to mi ne smeta, zaista, svak ima pravo na proteste. Samo da nikoga ne ometaju. A ovo što se radi pred školom, to je za svaku osobu. Možda da se bolje organizuju i možda da budu malo uporniji. I da se više mediji možda uključuju na jedan drugačiji način. Znači što se tiče Mostara. Ovo je uzelo maha, puno. Ne mora se ovo sve što nije tako lako. Bez dobra zakona ne mora ovo doći. To da funkcionuše, funkcionuše bi sve ostalo. Da ima državi zakona, sve bi bilo bolje. Pa ne znam, ja sam uvijek za proteste. To je normalno i svi mi tražimo svoja prava, pogotovo ovdje nema se posla, nema se sve nešto danas preko štela da bi danas došlo do nekog posla, jer to nešto svak svoje ubaciva, tako da ja sam stvarno za ovo i za ovo što su, ne kažem, nije u redu samo što su palili te ove vlade i to, ali onaj, svak traži svoja prava, ja sam to uvijek za, ne znam stvarno, ne znam, treba biti samo uporan i u vezi svega, pošto nijedne godine nismo baš kove, onaj, da je ovako neko izlazio na proteste i da je baš ovo svašta ovdje bilo ovako, nego onaj, samo mi je krivo što sva gleda iz drugih gradova i onda se ono tek probudili, ono, mislim, trebali su prije i na vrijeme reagovati nego ono gledat druge gradove i onda onaj, da izlaze, tek tada kad su vidjeli da drugi izlaze. Ima tu svašta, kam sreće da i nema i da nam ne trebaju. Ne izlazimo mi, sine, radi nas, nego radi vas. Trebaju nam. Nemamo ušta. Nemamo. 90% je vladno. Sa mnom zajedno, normalno. On izađe skoro svaki dan. I dole je na Španskom, ali kaže jako malo. Što ne znam. Prema mladna, na njima svijeta. Što oni bi trebali? Školku u Mostaru studenta, ja mislim da ima 10.000 studenta sad. Gdje su srednje škole, jo. Kada i pola iziđe, ne bi smili ovi na izvan iziđe. Dobre su strane ljudi ovi koji to traže jer je tjera potreba. Oni vide da samo žive, a ovi koji su na vlasti daleko kuda je njihova država, kuda nije i naša koja je njihova. Može se i bolje uraditi kad oni htjeli ovi koji vode ovu državu. E sad, teško je to reći, ne mogu ja vama sve reći. Oni su pojedini gore pokrali ovu zemlju. I sad je teško njima propustiti, ako popustaju, oni čekaju za otpustiti.